Lisica i Gavran. Narodna basna. Gavran je negde našao poveći komad sira i stojeći na grani drveta držao je čvrsto sir u kljunu. Lisica to opazi i pošto se privukla drvetu, poče da hvali Gavrana. Ti si veoma lepa ptica, reče ona, i imaš prekrasno perje. Niko na svetu ne bi bio tako savršen kao ti, samo kad bi umeo i da pevaš. Gavranu se nije svidelo da pored tolike svoje lepote ima i neki nedostatak. Da bi uverio lisicu da ume i da peva, on otvori kljun i zagrakta. Sir mu ispade iz kljuna, lisica zgrabi plen i pobeže. Moj Gavrane, mislila je ona, ti imaš i glasa i sjaja, ali nemaš pameti.